U gradu postoje ljudi koje jednostavno znamo i volimo ih. Možda nisu nešto posebno i po merilima društva neko veliki, ali nama jesu. Zato što su naši, zato što su uvek tu i zato što nama vrede. Kada neko kaže Deki La Campanella, svi znaju ko je to. A nije se vinuo do zvezda, nije među poznatim pevačima na muzičkoj sceni, nema snimljenu ploču ni CD, ali ima sebe i mi u Nišu imamo njega. Deki, dobra je svirka bila večeras, baš mi se dopalo. Ja do duše uvek uživam kada tebe slušam, ali danas je poseban dan, dan zaljubljenih i svi su te ovde slušali i gledali pored ovog srca. Je bilo lepo? Da, meni je uvek lepo, naročito kad je tako neki lep datum u pitanju kao što je dan zaljubljenih. Sad vidim da u poslednje vreme nekoga slavi, nekoga osporava, ali nekako smatram da svaki dan treba slaviti na svoj način. Tako da zašto ne i ovaj dan zaljubljenih? Pa ogrebeš se koji poljubac, ako da niko ne zna. Se ogrebao? A ne sam sad ovako javno. Što, ili ima krmina? Ima s ove strane. Nije od krmina, to je možda od vina. Tako da baš sam i ja uživao ovde. Malo nesvakidašnja atmosfera ovde u Merkatoru. Bila je malo drugačija svirka, znači od one koje smo mi na neki način navikli, ali volim tako neobavezne svirke kao što i ovakav razgovor sa tobom. Što kažeš ti iz jednog drugog ugla, mada sam se ja malo zaokruglio ovako, ugojio sam se, pa možda nema jedan ugao baš, ali dobro. Znaš da se u tvojoj muzici baš uživa? Malo pre sam ćaskala sa nekim ljudima, jer ti uživaš dok sviraš i pevaš, a i oni koji te slušaju uživaju. Baš umeš da digneš atmosferu. Mi smo od samog starta, znači još pre nekih 20 godina, se opredelili za neku muziku koju pre svega mi volimo da slušamo privatno, a zatim i da je reprodukovana, znači da je izvodimo na nastupima. Na neki način, vrlo je teško u poslednje vreme svirati takvu vrstu muzike. Znači, to je neki pop, rock, ex-u, ona varijanta, prljavo kazalište, Parnje, Valjak, Bajaga, Dino Merlin. Na neki način, stvarno, diskoteke više nisu diskoteke, to su postale folkoteke i nama više tamo, da kažem, nije mesto. Možda ne samo zbog repertoara, možda je već godine, evo, sledeće godine, 40 godina punim, tako da možda mi stvarno više nije mesto u diskotekama, ali nekako ta muzika koju sam tada svirao, vrlo rado i sada sviram i mnogo mi je drago kada se nađe iz druge strane ekipa koja voli tu vrstu muzike da sluša. Znači, muziku koja nema nasilja, koja nema droge, alkohola, nek previše. Znači, jedna lepe ljubavne balade, recimo, pre svega. Ali lupka srci kad si zaljubljen. Nekako, pa eto te, kažem, ljubavne balade nekako su mi najslađe. Stvarno, čak i toliko su mi puno puta pomogli u životu kad mi ponestanu reči, ja se okrenem pesmama i onda iskoristim neki lep stih, tako nešto. Tako da stvarno, pre svega volim pesme sa lepim tekstom, pa onda lepa muzika kad se spoji na to, tako da stvarno, evo kao što si primetila, uživao sam i ja u svirci. Da li se možda sećaš šta si prvo prosvirao i propevao te 94. od pop roka? Sećaš li se? Pa, u suštini mi nismo nešto mnogo odmakli, mi smo na neki način kao neki poslednji muzičari koji se bore da taj neki pravac održimo na neki način. Pa to i tada bilo nekako, ne znam, ta vrsta muzike, baš to što sam malo prepomenuo, znači nekako Bajagem je uvek bio nekako sklon jer nije neki pevač, a glas mogu da prilagodim njemu i onda na neki način mogu to lepo da repetujem. Čola mi je uvek bio veliki izazov, mada odlične balade ima i one brže stvari, to su pesme stvarno za sva vremena, ali mi je jako teško da ih pevam u originalu, pa onda kad spustim tonalitet, to već nije to. Ali na neki način, to što sad malo kad vratim film, to što sam tada svirao, to je samo dopunjeno neko sad izdanje, kao ove knjige kad se štampi, pa dopunjeno izdanje. Mislim da smo zadržali taj neki pop rock zvuk i do dana današnjeg. Mada, da budem iskren sad prema sebi i prema tebi i naravno prema gledalcima, znam da sasviram i sve ovo što je aktualno, ali ne uživam u toj meri kao što kada pevam. Zato nećeš da sviraš, ja recimo ništa ne radim u čemu ne uživam. A dobro, sad život te natera da malo radiš neke stvari koje i ne voliš. Znači, jednostavno, dok sam bio solo, da kažem onako, dok se nisam oženio, dok nisam dobio decu, mogo sam nekako da upravljam svojim vremenom i svojim novcem. Sad je već to malo drugačije. Znači, sada, kad dođeš ti kući, ne možeš baš držati uvek do sebe, jer sve to treba i nahraniti. Znači, i supruga ne radi ništa, da kažem konkretno, ni ja se bavim samo muzikom, evo 20 godina, ali treba, stariji sin 16, mlađi 10 godina. Brzo je sve to vreme prošlo, morao sam na neki način da se prilagodim, da plivam sa svim tim ljudima, svim tim novim generacijama koje dolaze, da bih mogao da kažem opstanem, da na neki način zadržim staru ekipu koja voli mene da sluša, a da se opet prilagodim ovoj novi da bi mogao da eto i dalje funkcionišem. Jer kažem, žalostno bi bilo da završim u nekoj kafani, ono, sam za klavirom ili tako nešto. Na neki način mislim da mi još uvek ta
uzlazna putanja postoji u nekoj mojoj karijeri, ako mogu tako da je nazovem. Nikad nisam snimio nešto sada veliko da bi se pohvalio time, da kažem, bio sam na nekom festivalu ili neka nagrada ili neki album, ali na neki način sve što sam radio mislim da sam onako kockicu po kockicu slagao i očekujem da, pa i Željko Samrić je tek kasnije postao tako popularan. Slušaj, ja ti kažem, ti ništa nisi snimio, ali mi te uživo pamtimo. To sam od uvek volio. Znači, uvek sam volio nekako taj živi nastup, znači žive svirke. Znam da je tu i puno grešaka i znam da to ne radim možda na najbolji način kao što bih trebao, ali nekako mi je to od uvek bio izazov, jer volim da onako kako nas ljudi slušaju uživo, da nas takve i vidi na TV-u i sve. Znači, ne ono snimam kući, naštelujem glas pa 1000 puta ispeglam, pa da se pojavimo uživo, to katastrofa. Nego ako ti se sviđam takav kakav jesam na TV-u sa živom svirkom, dođi onda na svirku pa da uživamo zajedno. Šta je zapravo popularnost? Kada ti neko udari pečat i izda potvrdu da si popularan ili kada si stvarno popularan jer ti treba 2 sata da stigneš do kraja pobedine zato što te svi znaju, poštuju i zaustavljaju? Za istinski vrednog čoveka ovo drugo je daleko primamljivije.